Zdravo blizanci, idemo čitanje za vas. Nismo dugo. Ajde vidimo kako ga počinjamo. Putovanje. I iskusili ste nove stvari. Ili savjet otpustiti i iskusite nove stvari. Sad ćemo da vidimo kakav je to zaplet. Tarot uvek govori o problemima i rešenjima ili bitnim situacijama koje se događaju. S obzirom da izlačimo 16 karata, jako je teško da se karte budu dobre, a i da se budu loše, vidjet ćemo. Ajde, otvaramo karte pa gatamo. A samo da napomenem, može biti putovanje duše. Za neke od vas, znate da ja najmanje gledam karte, za neke od vas počelo je to putovanje duše, to neko buđenje, možda drugačija verovanja u ono što vas učili, promene razmišljanja, možda preispitivanja gde ste do sad grešili pa radite na sebi, kakvi ljudi vam trebaju, kakvi vam ne trebaju. Znači, ako ste u tom nekom healingu, sad je vreme da se dođe sebi i već ste duboko zagazili u to neko razmišljanje. Šta je na mestu, šta nije, šta ste preradili, šta niste radili. Razumete? To vam ova karta govori. Znači, ne mora biti samo putovanje, može biti putovanje duše. Put kojim dobro idete. Kojim ste dobro krenuli. I držite se toga. Ajde, to je za nešto. A za ovo ostalo ćemo da vidimo. Sve govori onako na taj neki rad na sebi. Otvaramo karte pa ćemo vidjeti dalju situaciju. Šta uradi jedna karta? Ja ne znam da li ste vi sa nekim, ali ako ste sa nekim, tražite nešto drugo. Ako ste sa nekim, to su stari obrasci ponašanja, ljudi oko vas. Ali, meni se čini da su mnogi od vas sada sami. Ova prva karta je rekla sve. Sada ću vam reći. Otišli ste iz tih nekih starih uverenja. Menjate sebe, razmišljate da grešite i imate taj duhovni rast. Bukvalno su nam sve me vuče na duhovno za rad na sebi. Ili ako ste srećni u ljubavi, a imate nešto da ispravljate, pa morate raditi na sebi, evo sad radite na sebi. Znači, vi ste ovde sad, razumete. Mada, ko je srećan u ljubavi, ima nešto što žulja. Mislim, srećni ljubavi. Ako ste u vezi i neke stvari se dešavaju, to su obrasci koji se ponavljaju od ranije, ako ste u vezi. I to je sad preslišavanje da li vam to stvarno treba, znači ne biste sad ni da ih menjate, već samo da se izvučete i da izađete iz toga. Od starih razmišljanja izlazite. Kao, znači, nešto vas je dotuklo. Šta vas je dotuklo? Porodica, posao, ljubav, zdravlje, finansije. Nešto vas je tako brečilo o zemlju i to može biti da nije u ovom periodu, nego nešto, ne mora biti ni skorije. Možda ovaj rad na sebi traje dugo. A sad ću vam reći, sad dolazite do tog sazrevanja. Za šta god da se otvorite, ne ilazite na zid. Na nešto staro. Možete misliti da vam ne ide. Da nemate sreće možda. A to vam ne smeta toliko jer vi ste u tom nekom healingu. I čekate da se neki boom desi. A taj boom sad može da kreće da se dešava, jer sad ste negde se izlečili, zalečili, ili samo što niste. Taj put kojim idete je pravi. Dovoljno je bilo da bacim samo ovu prvu kartu. To što vas je brečilo u zid, to vas je dovelo i dotle da imate odbojnost prema bilo čemu novome, ili odbojnost prema tome i sad trenutnom. Imate nepoverenja. Zašto? To sve što niste naučili u životu do sada, evo sada se pokreće, sada učite i već dugi period može biti jako lako po meni da ste vi na tom putu sazrevanja, ostavljanja starih obrazaca, lutanja, traženja sebe, kao da vas drugi ljudi toliko i ne zanimaju koliko taj rad na sebi. To sam već rekla. Negde ste jako dobro porasli, znali to ili ne. Može biti i da se u nekim problemima sada vrtoglavima, to je zato što vam te stvari ne trebaju, treba da otpustite. I to je ono, pustite život samo da vas vodi. Vi rastete. Sad, tog jutra kad se probudite, i ovo mi ne liči na nedeljno čitanje, i shvatite da stvarno volite sebe, meni se dešava da gledam u svoje ruke i da se zagrlim. To nikad pre nisam radila. Morala sam prvo jako dobro da o beton puknem dupetom da bi to doživjela. I to više puta, milijardu puta. I ona jedna kap u čaši je bila presudna. To se sad vama dešava.
neki balans i ljubav sa sobom u ovom periodu. Vidjet ćemo u kom i kasnije, ali to sad traje i vodi ka tome. Što se ljubavi tiče, i da ste u nečemu, ako ste u nečemu ili na poslu, a može biti bilo šta, gledajte neke druge ljude kako dolaze na vaše mesto, a vi ste radili na tome i vi ste ostavili svoju kičmu, svoje leđa, eto to može da bude. Ili gledate kako vaš partner, bivši ili sadašnji, ulazi u neke stvari gde ste mogli biti vi, ili ulazi u neke stvari bez vas i to ono ne remeti vas toliko, vi to nekako olako puštate. Vaša samoća vam godi, vaša samoća duše vam godi. Godi vam ono kad pijete kafu sami. Sad vam ne treba ni publika, ništa vam nije važno. Blizanci vole publiku. Zanimljivi su ljudi, dobri. Ništa vam, nikakav aplauz vam nije bitan. Sad ste bitni vi sebi da date aplauz. Daj da vidimo šta ćemo da pokrivamo. Ovo je odlična faza, ovo je lom posle loma faza. Ovo je kad više ne možete život da podnesete, pa kreće da se dešava čudo. Kreće ljubav prema sebi, rad na sebi, jer drugačije ne možete da preživite. Jebote, sve je rečeno. Ajde, sad ćemo Hermita da pokrijemo. 10 pehara. Nemojte odustajati, znate? Neki će čak i ući u brak. Najveće želje će vas ostvariti. Ako ste želeli da uđete u brak, a imate za to predispozicije, u nekoj ste vezi, bez obzira što je ova situacija ovakva, smeši vam se to. Ne bih ja rekao da je ovo ljubav. Ako ste želeli dete, eto, vrlo lako može doći od toga, niste mogli da ga imate. Sad, samo saberite da li imate predispozicije za to. Znači, nije sad sve želje se ostvaruju, nego nešto, ali po meni je vaša želja da vi dođete sebi, da nešto saznate, da duhovno porastete, tu je 10 pehara. Nešto vam drugi ljudi nisu važni sad. Za neke ovo može biti priča da su radili na svom detetu, da može neko izlečenje sa dobrim ishodom. Samo da znate, duhovnog je tipa. Ne bih rekla da je ljubavno. Jako čudno, jako čudno. Ja obično nemam ovakve karte spojene. Nemam ovakvu energiju dok čitam. Obično se gledam na ljubav. Ne znam šta, kao da se ljubav nije ni nešto otvorila, ali ono što je u vama i te kako jeste. Imamo kartu smrti i rađenja. I poželi želju. Znači, nešto se moraju da ostaviti iza sebe. To su ta stara verovanja, stara ubeđenja. Može da odete od kuće, da krenete život iznova. Nikad se sve želje neće ostvariti, ali na dobro ste putu. 2 štapa već govore o tome da ste krenuli. I rešavate sa sobom ono, kao da imate tu situaciju, to ono što sam već pokušavala da objasnim, da imate tu situaciju sa sobom, da ste došli do ničega i to sad treba da se reši. Ta ljubav prema sebi raste. Mislim, gde ćeš bolje za jednog čoveka? Razumete? Duhovni rast. Sad ćete moći dalje, ali nekako drugačije, kao da ste se ponovo rodili. Da li je u pitanju? Ma religije, ma bilo šta, totalni jedan rast. Dobijate glas neki u vezi nečijeg venčanja ili spajanja, ili ono što sam rekla, nešto još, jedna kap, kao da jedna puzla je falila koja vam dolazi da se sastavite i da možda život vidite drugim očima. Ajde vi blizanci, setite se kako ste gledali na život pre 3 godine. Totalno vam se promenilo sve i toga ste svesni. Sagledajte vaša razmišljenja, vaša gledanja. Dobro je da dugo nismo bacali karte, sad ima što da se kaže. Možda baš od tog perioda, negdje od 2-3 meseca je počeo taj neki turbo rad na sebi.
tu neku osobu koja se upropasti. Ko je to, šta je to, ne znam. I ta osoba vam dosta kvari taj put. Ili ste bili na tom putu spoznaje sebe, rešavanja, ozdravljenja. I ta osoba vam je nešto došla pa vam nešto zamuljala. Kao da ste ušli u nešto. Ili ako ste s nekim. Šta se s tim dešava nadalje s točkom sreće? Vitezom mačeva, hirofantom, kartom sunca, 6 pentakla. Dešava se to da vi iznosite sad da li ponudu ili odluku i tipa vidi možemo mi u taj brak što smo hteli. Ali pod vašim uslovima i iznosite vidi može, ali ima da daš šta meni treba ili možeš da ideš. To je ta spoznaja samog sebe. Mnogi su i sami i neće nikoga. Pa su im ovo ponude, znači u redu je. Vrtiguz i sve to, ti možeš da promeniš da je bio sam. Moguće lav, mogu strijelac, moguće ovan. Mada ovan nešto ne bih rekla, vatren. Porasli se toliko da nećete ništa loše i možete se zabaviti, nije to sad. Možete se zabaviti i nijedan raskid ili teret sad ne može toliko da vas uzdrma, uzet ćete otvoriti flašu vina ili bilo šta, opustiti se i neki ide život, dobro je kad me nisu ubili do sad neće me ni ovo. Taj vibe. Jako lepa energija. Ok, karta ljubavnika. Karta braka. Umete vi sami da povežete. Imprisonment. Child. Ovdje će biti više pravac. Ovo kao da se otvara nova priča za sebe. Poruka. Poklon. Pathway. Neki su u braku i zarobljeni u nečemu zbog tipa dece. Da li se to vi ili neki vaši? Tu sledi dokumenat ili razvod ili glas. Ako ste razvedeni ili u razvodu ili u sudskom postupku ili nešto oko dece, ishod će biti dobar i moći ćete iz te situacije da izađete skroz. Za druge, ovo može biti neka vaša osoba koja izlazi iz nečeg, prilazi vama. Ali ne bih rekla. Moguće da imate posla s osobom koja se razvodi ili koja priča da će se razvesti, to može biti uključeno, hoće. Razumete? Sad se to pokreće. A po meni dolazite sebi i ljubav prema sebi, znači prvo ćete zavoleti sebe pa ćete biti venčani sa sobom. Oni strahovi koje ste ranije imali, ono ubeđenja, ono sve što vas je drobilo. Probudilo dete u vama, ponovo ste rođeni. I te neke poruke u boci što vam život šalje, neki znakovi, to vam je dar od Boga. I to je jedno lepo putovanje na kom ste sad. To sam ja prošla i znam šta je. To je ono kada radite na sebi i ne vidite istine, ne čujete istine. I onda mislite da ste zaglavili, možda vas stisla ta neka depresija vremenom, želja da više ne postojite, čuda. I onda odjednom dolazi to kao ta poruka od ozgo, pa taj poklon, pa dolazi vam dozvola za putovanje, zelena karta za putovanje duše, razumete. I putokazi kako da idete pravim putem. Ja sam malo tu kao ljubavi, ali eto, to mogu biti situacije, ali ne bih rekla da vas sad nešto to mnogo zanima. I odakle transformacija sa Plutonom? Pluton je još u Vodoliju, je li tako? Znači, to je negdje od početka godine čak kreće, ili se od prošle godine nešto pokrenulo. Stvar je budućnosti, rad
na sebi toliko da idemo do tog nebeskog nekog, da shvatamo da ovo zemaljsko baš i nije nešto najvažnije, da ima dalje, kao da shvatate svrhu života. To je valjda zadatak svih nas. Nešto jako bitno na jesen se dešava i to je ono što se rekla, onaj bum, otvorena vrata. Važnije vam je ono unutra nego sve spolja. Imate pretke koji vas prate, imate magiju života koja je prosto uz vas, nešto vas vodi, nešto ne da posustanete. Daleko ste dogurali. Odavno ste gurnuli od sebe kad pogledate malo jasnije neke stvari. Mnogo ste zreli, ne znam ko bi vam sad mogao stati ispred vas kada sve vidite i sve znate. I možete priznati sebi gde ste grešili i jasno videti ko su. I stoji vam, sad se naježila karta sećanja i buđenja, kao da se budi nešto u vama, u vašem DNK. Nešto predačko u vama se budi, neka znanja. Možda se otvarate prema toj alhemiji, prema tarotu, prema... Možda imate snove koji vam govore, jako čudne snove, idete u astrale, nešto prelepo vam se dešava. I to je vredno življenja u stvari. Ne te ljubavi, ne taj novac, ne ti problemi. Kao da shvatite da nismo večni. Razumete? Ovde. Nismo ovde večni. Nije bitno ta vreća para i taj status u društvu. I to zašto smo se borili pa izgubili. Nije bitno ni to što su nas gazili i što nemamo sreće u ljubavi. Nije bitno to što ne zarađujemo mnogo. Ako ne zarađujemo. I te pare koje zaradimo nisu toliko bitne. Shvatili ste da je bitno to nešto, da znate cilj, da znate svrhu. Dobili ste svrhu. Ja bih rekla duhovno, da je sva ova priča duhovna, ali kako god izlazi situacije, ne može bez spoznaje sebe, bez spoznaje ko ste, bez toga da vas je nešto satralo. Neki su izgubili nekoga, neko je umro, neko ih je ostavio, neki su imali lom takav razvod, ostali sami s decom ili su im odveli decu. Kolektivna energija blizanaca je, boga mi, tako neka žestok rad na sebi. Da bi sve ovo doživjeli morate biti dobri ljudi, pre svega. Uostalo, moja energija i nije za loše ljude. I to je ono, svi oni novci, sve ono što ste stvarili, sad nekako postaje. To je ono što sam malo pre rekla. Sa 9 pentakla i 4 kope nije sreća para puna vreća. Sve ono što je ovozemaljsko i sve ono što je ovozemaljski broj je broj 6. Znači, sve ono što je materijalno, nije sreća para puna vreća. Znači, ono što vam se traži na ovoj zemlji, to nema takvu svrhu, to nije tako bitno. Karta sunca, to je ta spoznaja, to je to do čega dolazite. I karta sunca, karta sveta i 7 štapova. To je ono duhovno u vama, to je ono ljudsko u vama. Razumete? Nikad nisi imala ovako čitanje. I ono kao na kartu alhemije i kartu predaka i ono što vam se budi, intuicije i što. To je pravda, to je ono što vam se tražilo. To je kad kažu nebo vam daje zadatke koje morate da ispunite da bi išli dalje. Sad ste na tom putu. Na kartu pravde, karta budale, karta lude. I 3 štapa. Znači, razlika od onoga što ste počeli, dok ste bili na početku, dok niste imali nikakve informacije, dok ništa niste znali, dok ste samo pali. I sad kad pogledate situaciju sa 3 štapa, naravno da ne vidite gde je kraj. Put je dug. Stićete. Kad tad, ko svi mi. Ali na dobrom putu ste. Zašto je ovo poziv na time out? Time out lošim izborima. Nemate više te loše izbore. Znači, ne. To vas remeti, to nećete. Izlazak iz svega toga sa 6 mačeva, odlazak u neke mirnije vode. Mnogi su se posvetili meditaciji i tarotu. Radu na sebi, radu na duhu. Moguće neko nasledstvo nekome ili dobitak od nekog iz prošlosti ili dobar razvod, što bi se reklo,
sa ovom kartom poklona i slavlja i 6 kopa. Sada reću nešto, ne morate tu svi da slušate, to je za one koji veruju u pretke i tekako velika pomoć na putu. Niste sami i nećete ostati sami. Ajde zatvorimo ovo. Nećemo čitati Dragojevin orakul, zato što nam ovo nije nešto ljubavno čitanje. I, znači, imate putovanje, evo ovdje je bilo kao prvo, to je to putovanje duše. Anksioznost i brige, to je ono što, to je na sredini jer su ispale 3. To je onaj put koji ste prošli, ono beznađe koje ste imali, ono što vas je srušilo. Put ovdje nije bio lak. Ok, ljubav prema sebi prvo. To je taj moment kad shvatite da vam da nije drugi neko vaša druga polovina. Vi ste celi, nema druge polovine. Dok ne dođete do tog svoga, do čega sad dolazite, do svoje celine, da ste vi celi, onda vam drugi ljudi služe samo sredstvo da vam bude bolje. I vi njima služite tako. I to može biti onaj reciprocitet. Ti meni, ja tebi, da nam bude dobro. Ovaj put koji ste prošli spoznaje da ste celi sami sebi, da ste celi. Da niste ničija druga polovina. Da vam ne treba druga polovina, vi ste celi. Kažu twin flame i srodne duše. Srodne duše je svaki čovjek pored koga prođemo. Osjetimo njegov miris. Dišemo pored nekoga. Sakupljamo energiju. Učimo nešto. Twin flame-ovi su ljudi koji nas osakate za sva vremena. Čak sa srodnim dušama možemo ostati. Čak sa i twin flame-a možemo ostati pa oboleti pored njih. Nije isključeno da ste imali to u životu. Ako imate dovoljno godina. I to, baš to sa twin flame-om nas natera da ili da se ubijemo ili da se ponovo rodimo. I to se vama događa već moguće neko vrijeme. Sad je realizacija. Kako kaže Bukovski, drži se malo svet je lud. Pozdrav. Pozdrav blizanci, srećno na ovom putu. Ja sam ga prošla, Bogu hvala. Osakaćena, ali izlična. Doviđenja.